Navikli smo da u Skupštini slušamo uvrede, pretnje, kritike, kletve, čak i Atlagića. Ranije su letele cipele, danas na poslanike skaču miševi, kamenje se donosi, a da sve bude još gore, tu je i Marijan Rističević. Ipak, jedna poslanica SNS-a pokazala je prošle nedelje da je u Skupštini moguće i pohvaliti nekoga. Nekoga, recimo, sebe. U ovom momentu nemamo ni jedan dug. Pokrili smo sva dugovanja. Smanjili smo dug za 500 miliona evra. Bravo za vladu Republike Srbije. Tako se radi. To je odgovorna politika. Nikada, nikada u parlamentu nije bila ovako jaka vlada. Bravo. Posebno bih istakla državni projekat koji se tiče izgradnje stanova za mlade bračne parove, za naučnike, za pripadnike policije, za pripadnike vojske. Bravo. Ono što je vrlo bitno istaći je da će da je projekcija za sledeću godinu suficita 90 milijardi dinara, a deficit samo 29 milijardi. Bravo. Renoviran trg Slavija, bravo, sigurno da bravo za vladu Republike Srbije. U 2016. godini zaposleno samo u Beogradu 66.000 ljudi. Bravo. Odradili smo senior kartice za čitav Beograd. Svi penzioneri imaju popust od 10% do 50% u svim uslugama koje su određene za njih. Bravo. Izgradili smo kolektore, pravimo škole, vrtiće, izgrađene su dve škole, videonadzor, ograđene škole, pravimo vrtiće, renovirani vrtići. Bravo. Nemam više vremena, pričala bih tako je. Tako radi odgovorna vlada. Bravo. Bravo. Poslanica Ljiljana Malušić ušla je u Guinnessovu knjigu rekorda kao političarka sa najviše izgovorenih bravoa. Bravoa, bravoa. Tokom jednog govora, pedantni statističari beleže za svega 5 minuta neverovatnih 10 bravoa. Šta drugo reći osim bravo, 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 bravo. Nekima će čudno delovati ovo hvaljenje samog sebe, ali kako mislite da vas drugi cene, ako sami sebe ne cenite? Ne, nego će da čeka da joj Kena kaže bravo. Naravno, nije ovo bravurozno obraćanje poslanice Malušić bilo tek neka puka bravura. Ona je imala čitave rečenice između svojih bravoa. U jednoj nam je čak otkrila nešto potpuno novo o temi za koju smo bili ubeđeni da se nema šta više reći. Gradi se Beograd na vodi od jedne močvare koja je bila zmijarni, kuda nikada niko nije smeo da krene, da kroči tuda. Sada je najelitniji kvart na Balkanu. Bravo! Samo se vi smejte. Ali pitao bih vas da morate svaki dan da prolazite kroz Zmijarnik do najelitnijeg kvarta na Balkanu. Pritom, Zmijarnik je još i super u odnosu na ono što je tu bilo nekada, a o čemu se danas nedovoljno priča. Ljudi, pa tu su nekada šetali dinosaurusi. Pa kako se zove onaj stručnjak, onaj brontosaurus? Zamahne repom, poruši celu ulicu. Su bili kompletni idiotosaurusi. I zato bravo za ovu poslanicu, ali bravo i za ostale poslanike SNS-a. Oni očigledno toliko dugo vredno rade zajedno, da su poput bračnih parova počeli čak i da liče jedni na druge. Pa i da govore slično. Jedan počne rečenicu, drugi je završi. Jedan uloži amandman, drugi uloži gotovo isti amandman. I tako već danima. Predloženo je dodavanje novog stava koji glasi: planiranje, priprema, donošenje i izvršenje budžeta Republike Srbije realizuje se tako da u najvećoj mogućoj meri bude u funkciji modernizacije Republike Srbije. Planiranje, priprema, donošenje i izvršenje budžeta Republike Srbije realizuje se tako da u najvećoj mogućoj meri unapredi ravnomerni regionalni razvoj u Republici Srbiji. Intencija mog amandmana je da se izvršenje budžeta za 2017. godinu realizuje se tako da u najvećoj mogućoj meri unapredi ravnomerni razvoj za pravosudni sistem u Republici Srbiji. Znači, ovaj amandman sam podnela zbog planiranje, priprema, donošenje i izvršenje budžeta Republike Srbije za 2017. godinu realizuje se tako da u najvećoj mogućoj meri bude u funkciji modernizacije zdravstvenog sistema u Republici Srbiji. Zvuči fantastično, ali nemam objašnjenje ovakvog fenomena. Šta li je nateralo poslanike vladajuće stranke da podnose na stotine i stotine amandmana na predlog budžeta koji je predložila vlada u kojoj imaju većinu? Šta se to dešava? Pa je li ovo početak pobune? Je li ovo neki skupštinski scenario? Čekajte, čekajte. Smejali ste se na rušenje Vučića. I, je li bilo? Pa nije bilo. Ali bio je Soroš s kojim je Vučić dogovorio rušenje najmoćnije osobe u zemlju, Ane Brnabić. I to podmuklo iznutra od svojih preko amandmana. Da li je Ana svesna ovog plana?
Ne znam, mislim, šta vama govori? Potpuno ne razumem pitanje šta mi govori, što je narodni poslanik predložio amandman. Prave dramu od toga što je narodni poslanik predložio amandman. Stvarno da se čovjek nasmeje. Ali pazite šta je još smešnije. Nije jedan poslanik predložio amandman, nego je gomila poslanika podnela brdo amandmana. I to ne poslanika opozicije. Što je kao valjda normalna opozicija i treba da kritikuje, nego poslanika vlasti. Videli smo da hvale sami sebe. A što sad, kritikuje sami sebe? Pa da li je ovo sad za bravo ili je ovo sad za ua? Neuobičajeno da su poslanici vladajuće većine podnose toliko amandmana, ali moguće su toliko nezadovoljni predlogom budžeta? Pa ne mislim da su nezadovoljni. Ja nisam čula ni jednom dok sam ja bila u Skupštini, a ni dok sam pratila raspravu, pratim je svakodnevno između sastanaka, da su nezadovoljni. Upravo suprotno, čula sam da je ovo svakako jedan od najboljih budžeta. Bravo za Anu Brnabić, koja sve veštije izbegava ove perfidne novinarske zamke. Nije to više ona neiskusna Ana, sve jedno mi je Brnabić, ili Ana, ne znam sad tačno koji mediji postoje Brnabić. Ovo je sada već prekaljena Ana, šta je tu čudno, Brnabić, bravo. Okej, znači i budžet je ipak za bravo, a ovo su takozvani pohvalni amandmani. Molim za reč, ovo ne može ovako da prođe. Najoštrije pohvaljujem predlog budžeta i molim da se to ubaci tamo negde. Bravo budžet! Budžetu Srbine, budžetu Srbine. I tako 500 puta. I da ponovimo na kraju, ali svojim rečima. Okej. Planiranje, priprema, donošenje i izvršenje budžeta Republike Srbije realizuje se tako da u najvećoj mogućoj meri onemogući opoziciju da bilo što kaže.